I pozdrav ću bre, i dobrodošli u novi klip na kanalu, ja sam Tex i danas igramo FIFA 17, igramo draft i kao što vidite po naslovu pokušat ćemo danas stavimo što je bolji draft moguće, tako da ako vam se sviđaju draftovi, ovaj stavite like na ovom klipu i pišite mi u komentarima koji draft mogu sljedeći da radim. Večeras također izlazi još jedan klip u 9 uveče, tako da budite na kanalu. Uliću ipak 5-3-2, neko mislim da onako ima veća šansa da dobijemo dobri igrače kada imamo ovako ovu formaciju, tako da izabrat ćemo ovu formaciju da vidimo koga možemo sad odmah da dobijemo. Da vidimo ko je tu, Azar, Kosta, Šakćiri, naravno, Lionel Messi. Idemo napadača da vidimo koga tu možemo da dobijemo, Gomez, Castro, Morata, da Morata ćemo ovdje da uzmemo. Kako smo krenuli vidjet ćemo da ono, sastavljamo špansku ligu, tako da izgleda ovdje ima jednog onako španskog igrača, uzmemo Falcao čisto onako. Da vidimo sada da prolazimo na sredinu terena da vidimo koga tu možemo, Gomez nije loše, da Gomez mislim da je ovdje da, najbolji igrač. Uzet ćemo njega, idemo dalje, do sada je krenulo ok, šta znam, a sada je krenulo katastrofalno. Koga ovdje možemo da uzmemo, ajde Vandra, mada nebitno skroz, on igra za zvijezdu, ajde uzet sam njega, nebitno skroz. Pastore, Fabregas, Vratan i Golan, Fabregas, da može Fabregas oduzeti, zašto da ne. Prelazimo sada na odbranu, da imamo u odbrani šta možda dobijemo, i dalje, znači katastrofalno dobijemo igrača, tako da... Da, može on, zašto ne, inako nisi da igra nešto specijalno mnogo, tako da valjda ćemo da dobijemo neke malo bolje igrače, da sada je krenulo, evo ga, Bonucci. Da, uzet ćemo Bonucci, ću ti su zbog overala, pošto sad imamo nekog ovdje igrača u odbrani Španske ligi nismo dobili, evo ga Godin, odlično, Godin. Idemo sada vamo na levu stranu, da vidimo koga tu možda dobijemo, Tremolines je, opa, evo ga i Marcelo, evo je već sada malo bolje. Idemo na klupu. Priskočio sam golmana, bravo za mene, nebitno, evo ga golman, golman Begović, Patricio, Šmajhel, Begović, idemo dalje, još jedan golman, evo ga Silensen, moja, sigurno da, moja, odlično, sada ide da imamo dalje, ajmo sam, treba nam još nekoliko dobrih igrača, tako da, evo Montoya, Kin, Mustafi, Montoya, da, Montoya je ovdje super, tako da, imamo tu igrača u Španskoj ligi još jednog u odbrani. Zavljete sam ja Carvajal, Valencia, Carvajal, uzet ćemo Carvajala. Idemo dalje da vidimo, iako onako nema po toj prirodnoj poziciji tu gdje smo beka, ali ima veze. Uzet ćemo Valera, da uzmemo. Nainggolan, Ajov, Oskar, Kostić i Ture. Ovdje, nemam pojma stvarno, uzet ćemo Turea, ajde, nema veze, uzet ćemo Turea, pošto imamo ovdje Fabregasa, pa možda, eto, možemo neki tim i ovako, ove linije tako da povučemo. Ovdje imamo sada Viljana, Insigne, Gomez, Coutinho, Viljan, da. Možemo neki čak i hibrida napravimo, što je bilo super, tako da, evo, Cavania, Aubameyanga, Reina, Bellerin. Šta sad ovdje raditi, ja? Pojma ne, ovdje je Aubameyang, na mislim ne radi. Luna... Ne znam, stvarno, uzet ćemo Cavania, ne vezi, uzet ćemo Cavania, da idemo sad, idemo dalje, dosta slabiji draft sada u nastavku, tako da sigurno ovdje neće bude neki najbolji draft, ali možemo odpraviti neki solidan hibrid, tako da, eto, to je to, evo ga još jedan Aubameyang, nećemo, znači njega, ili možda, nemam pojma, Thiago, uzet ćemo na kraj Aubameyang, zašto ne, ajde, daj mi nešto dobro za kraj, molim te, Azar, i dalje nista. Ali eto, možemo opet neki hibrida napravimo, šta ja znam. Da, imamo Modrić, ja sam zaboravio, tek sam sad vidio Modrić, ja skoro sam zaboravio. Ne, ovo je loše, ovo je stvarno, ovo je dosta loše sada. Dini, Lennon, skroz nebitni igrači, tako, ajde, uzet ćemo Lennona. I još jedan, znači, daj mi nešto dobro, ma ne, Kandreva, ne, ništa, ništa i dalje. Uzet ćemo, eto, Manea, pokušat ćemo neki, eto, hibrid napravimo, daj ti mi nekoliko minuta. Da ovako nešto sklopim. I da, tu smo, napravio sam znači neki tim, nešto sam izmešao, nisu neki igrači na prvim pozicijama, ali nešto sam sastavio neki hibrid između engleske i španske lige, kao što vidite, nije na kraju loše spalo, ono, slabi, chemistry dosta, ali ovo je nešto najbolje što sam mogao izvući, 87 rating, 82 chemistry, klupa, znači ubacit ćemo verovatno, ono, kad se neko mora između ili Messi ili Sané, možda da ubacimo tu Aubameyanga ili Cavania, odbrana ima Bonucci, tako da njih trojica se bude neka primarna izmjena u daljim utakmicama, tako da pa dok nam doguramo, odbrana nam onako škripi dosta, ali jednostavno bolje do ovoga ne može, tako da
poželjeti mi sreću, idemo na prvog protivnika danas. Znači, evo ga naš overall drafta, izabrao sam trenera tako da je onako tren malo pomogao, 171, ništa specijalno, verovali ni vi ili ne, ovo ima najbolji draft, pošto nisam nešto igrao ozbiljno draft u ove godine, tako da prvi, najozbiljniji moj draft, 171 overall, tako da, ja mislim to, da, tako da, evo prvog protivnika da vidimo na koga smo to naletili, pa, boga mi, veoma, veoma dobar draft, slično kao naš draft, neki mix, neki hibrid, solidan stvarno draft, tako da, tu smo negdje izjednačeni, skoro slični timovi, tako da, onako, šanse su 50-50%, još je odlučio ono ko bolje igra, tako da, vidjet ćemo u nastavku. Ne, prvi napad, daj, smrade, jedan prvi napad, imao i odmah dao go, ne mogu da verim što Aguero mi dao go glavom. Emo internet, znači sranje, mu internet, znači cecka, nevjerovatno, pokušavam se koncentrišem, ali stvarno ne ide, znači kakav je ovo sironja, ima sranje, ona internet i moje sranje, ali ovo je njegov, znači stvarno katastrofa, znači vidite koliko cecka, daj, ne mogu da verim, znači, apsolutno, nevjerovatno, nemam sreće danas. Evo ga napad, ma ne, prošao, gledajte koliko secka, pa ja ne mogu igrati da iskontrolišu koliko secka ovo govno, pogledajte vi ovo jebote. Ne znam samo što igraju ova govno ovako internet, znači, iz Saudijske Arabije me spolio s nekim jebote. Ajde sad, ajmo sad kontra neka, ajmo nešto, ma ne, kakvi, pa znači ja ne mogu ispratiti kontrole, znači pošaljem pas kasi 15 sekundi ovdje u igrici. Pogledajte vi ovo sranje, da ću mi na kraju drugi gol, znači ne mogu da verujem stvarno da ja od 1000 igrača ne idem na ovog retar, znači M što sranje igra, dobio bi ga lagano, gledajte vi ovo. Ja stiskam šut da on izbaci loptu, on izbacuje i dalje loptu pišljivu, ne mogu da verujem. Kakva mrtva igrica, znači, ja stiskam da on izbaci loptu i gledajte vaj, skače pored tri igrača golman, gledaj loptu jebote. Kakva mrtva igrica, znači ne mogu da verujem koliko sam sad popisao zbog ovoga. Neverovatno stvarno, neverovatno, taman dođem s njim, normalno draft, jedan se onako napravi solidnu ekipu i dođem neki retard koji igra, znači najustranije moguće i da mi dva komada, na mrtvo secke, znači ne mogu napad sastavim, napad jebi ne mogu da sastavim, i ovo nije faul, znači ne mogu, samo se nerviram ovako za džabe, znači bolje da igram Winnie Pooh neku igricu nego u FIFA, majke moj, ajmo Messi, jao šta je skinuo smrad, ajmo, ubaci loptu, ma ne, pa zašto ti diraš, bre, jao. Sad bi rado nešto slomio, boga mi, ja bi sad rado, gledajte sad ovo, ne da ne secka, nego ovo je sada perfekcija živa, znači, klasa, znači, da je moguće da ovako sad dalje čeću s internetom mrtvim, znači, internet mrtvi čituju i gledajte sad ovo, sada perfekcija, znači, ni da za secka, ni ništa, ali bitno da car vodi 3-0, usrani, ne mogu da verujem, znači, stvarno, ovo je katastrofa, nevjerovatna, tako sad, znači, svoje draftove, smradovski, znači, ne mogu da verujem više. Bravo, evo Mesija, evo gola, konačno 3-1, ima šta se da okrenemo protiv ovog smrada najvećeg, kakva smradina, znači ne mogu da verujem, znači s internetom čitu je jebenim, to se setio, ne znam, Messi, da vidimo sad, Messi, daj čoveče, daj jedan, ajde, molim te, Messi, dobar šut, ja, malo preko gola, malo preko stative i ovo je kraj, mislim, ovo je kraj, smrad može, znači sad uživa, slobodno, znači, da Bog da mu ovo bila zadnja pobjeda u istoriji, znači njegove mrtve FIFA što igra on, znači smradina najveća na svijetu što postoji. Ne mogu stvarno da veram, ono, za jednu jebenu pobjedu, za jednu jebenu utakmicu, na što je čovjek spreman da uradi. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, ne je nešto specijalno šta da obišnjam, vidjeli su sve što se desilo. Najvjerojatno, taman krenem s njim normalno draft, napravim normalnu ekipu, konačno krenem da igram normalno i evo šta se desilo. Jedan običan troll koji je našao da trolle to ljude,
s mrtvom konekcijom i ono kad, ono, kad nabije protivnika 2-3-0, ono, pusti normalnu konekciju, ono, posle sve normalno. A nema vremena, čovjek se vrati posle toga što je najgore. Dobro, nema, potrebno ste se derem, drao sam se, ovo jebe. Drao sam se previše toko meča, tako da... ovo je kraj ovog klipa, izvinjam se ako je bilo nekih ružnih cena, ali jebi ga šta se radi. To je bilo to što tiče ovog drafta, ove FIFA, nadam se da će sljedeći draft bude bolji. Ovo nije moglo definitivno gore da ispadne, tako da jebi ga šta se radi. Sledajte večeras u 9 na kanalu, izlazi novi klip, tako da eto, malo baštine za vas i da. To je bilo to i vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!